Nepunih 15 meseci nakon otmice dečaka Petra Mitrovića iz Stare Pazove nastavlja se suđenje otmičarima u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici. I dok optuženi od suđenja do suđenja menjaju iskaze, porodica se nada da će se proces uskoro okončati i pravda biti zadovoljena. Tačno na ovom ovde mestu 26. oktobra 2019. godine oko 23 sata otet je tada 13-godišnji Petar Mitrović. Efikasnim radom policije on je pronađen posle nekih 25 do 26 sati i vraćen porodici, a otmičari su uhapšeni. Nepunih 15 meseci kasnije suđenje otmičarima i dalje traje, a mi smo razgovarali sa njegovim ocem kako napreduje čitav tok suđenja. Branili su se nepunih 15 meseci ćutanjem, negirali su sve optužbe da bi posle svih naših izjava koje smo i oštećeni i moja porodica dali, njihovi branioci u sprezi i dogovoru sa njima koristili te naše reči i pravili scenario i pravili alibi kako bi pokušali da se izvuku. Za čega nemaju dokaze, dokazi su na našoj strani. Svaki odlazak u tužilaštvo i svaki poziv koji dobijamo, preživljavamo, jako je teško u porodici, samom Petru, jer jako dugo traje i jako je teško, jako je stresno i svaki poziv i dobijanje tužilaštva da se javimo, preživljavamo bukvalno tog dana dobijanja i čak i posle par dana po završenom događaju u tužilaštvu i pretresu ili da li su bila svedočenja, jako se loše osjećamo. Znači, preživljavanje, vraćanje na taj nemili događaj, ta noć, ja mislim da nikad u životu ne može da se izbriše i stvarno je jako teško. Porodica Mitrović ima veru u tužilaštvo i u pravosudne organe Republike Srbije i nadaju se da će se ceo proces završiti do kraja leta. Sledeći glavni pretres zakazan je za 14. april 2021. godine.